Uživajte, braćo. Alo. Da, šta sam još htio da kažem? Ručajte. Ručati je vrlo bitno. Ako ne ručate, bit ćete gladni. Ako budete gladni, nećete jesti. Ako ne budete jeli, bit ćete gladni. I onda to je strašna stvar. Tako da, jedite, učite i vidimo se kasnije na live-u. Dođite. Veliki čao za vas i vidimo se malo kasnije. Ćao. Ćao, čao. Bolje desno, ovdje ima više mesta. I čao ljudi, vidimo se u live uveče, ako hoćete dođite. I čao ljudi, dobro. I čao ljudi. I čao ljudi, vidimo se kasnije u live uveče, dođite da se pucamo u box fight u Zone Warsu. Vi birate šta ćemo da igramo. Vi birate šta ćemo da radimo. Vi birate kako ćemo da radimo. I vidimo se. Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj novi video da ćemo gledati item shop u Fortniteu. Ako vas mrze da uđete u Fortnite i pogledate item shop, možete ovdje sa mnom. Uživajte u ostatku videa i želim svima dobro jutro. Ćao ljudi, dobrodošli u moj supporta kreator section, upišite ga ako niste, hvala svima koji to učine i lajkaju ovaj video i podrže. Spasibo, thank you very much, idemo dalje. Sad ću vam pokazati ovako na brzinu ceo shop, ono ko žuri neka baci pogled. I to, a sad idem pojedinačno, ovaj skin, ono žute boje i crne, ima dva stajla, nije loš, ima back bling. Dobro, imamo Noggin, imamo dva stajla, isto crno i bjelo, ovo fazon karbon. Evo mi se već sviđa. Ovo je bolje. Gdje si Naruto, e? Idemo dalje. Lepi kiks nekako mi se sviđa. Ovo ima isto dva stajla, ali ovo je 10 puta bolje. Pogledajmo oči kako izgleda. Taman uz Red Knight se lepo uklopilo. Da, to je to. Dobar je. Ovo mi se sviđa. Napišite vi meni u komentar koji stajl vam se više sviđa. Bili ili ovi kao crni. To bi baš bilo lepo ako mi napišete. Volio bi da čujem šta vi mislite. A ova riba ima, a vidiš, ima zmaja. Šta je ovo? Pikachu, buras. Samo crven. Imamo ovog crvenog. Kurohomura. Tek sam sad provalio da ima tako ime. On ima vatru. Dobar je skin. Izgleda dobro. Kao neki super heroj. Čak ima i ove. Prvi put gledam ovaj skin malo bolje. Dobro izgleda. Ima puno detalja. Vidite ove pantalone. Znači Versace. Silver Flame. Srebrna vatra. Ovo dobro izgleda. Ovo izgleda pošteno. Sa stilom. I nasiljem. Nemam pojma. Dobro izgleda ovo napred i onda nestaje. Da. Odlično izgleda. Imamo neke pesme za pički. To je to. Idemo sad na drugi section. Imamo Daily 16 sati. Magnus. Znate si ovog Vikinga. Conor McGregor i taj fazon. Neka ovca je stradala zbog toga. Imamo pull up emote koji neću puštati zvuk jer je copyright. Assault Trooper. To ćete morati dodati da čujete. Skin koji imam. Dream Fit emote. Jedan od mojih omiljenih i ne znam kako to da ga nemam. Emote. Idemo dalje. Imamo nešto, brate. Scania. Ne, Scanline. Dobar je, imam ga, neko mi gifta, ne znam ko. Ja se izvinjam. Zbog toga. Waterworks, lol, to je ona kompanija za filmove. Ja mislim. Da, to je to od ovog sectiona, idemo na sljedeći. Da, ovo je iz filma, ovo smo vidjeli juče. Alien protiv Predatora. Ako hoćete vidite ovo, ovaj deo, idite na prethodni video, tamo sam izbacio. Više o tome, ovome svemu ovdje što ima sada, ne idem redom, ako hoćete. Samo idite na prethodni video i u ovoj playlisti pronaćete sve
u vezi ovoga ovde što ima. Možete pojedinačno kupiti takođe za Flasha. Flash ima bundle da možete kupiti sve ove iteme i onda možete posebno kupiti, to i u prošlom videu sam pokazao, pa neću sad, tako da. To je to od ovog shopa, braću moja. Ono, iskreno, šta vi mislite o ovom shopu, ono, od 0 do 10, brate, šta ja znam, ima neki dobar vrep, neki skin, Assault Trooper, nešto. Ovo je nešto drugačije, onako šareno, pa. Sigurno tamo nekih 6, 7, 6. Jaka šestica, ja ne bi dao više. Ima je ovaj skin od 800 samo i nekako sve, ne znam. To je moje mišljenje. Znači 6 od jaka šestica. Jaka šestica za ovaj item shop, braći moja. A mi se vidimo kasnije u live-u, tako da banite tamo. Ja vas sada sve pozdravljam i ne zaboravite, ko koristi sa kod OLGG može dobiti nagradu. Više o tome, ono, trebate potrošiti više malo V-Bucksa. Ono, ne 200, na primjer. Ali to je to, snimite, pošaljete i dobijete neki poklon. Sve zavisi od situacije, kako smo u mogućnosti, ali i bude. Od sutra ćemo stavimo u školu. Ćao, uživajte, sačuvao sam vas da ne ulazite u Fortnite. Vidimo se kasnije, braćima. Ljubi dolar miša maloga, pa se vidimo kasnije. Aj, čao, sad idem da radim nešto. To je stilin kod prijatelja, pa onda ćemo doći kod mene s nekim ormanom i onda taj orman treba da namestimo nešto drugo od njega i onda treba da neke pro... Ma, haos. Tako da idem, a samo ću se presučujemo, a vi mi uživajte, pa dođite ako hoćete se družimo kasnije, a znam da bi hteli. Hada. Okay.